Šta se radi svaki čas? Ajde vas pitam, kako se radi? Odlično se radi. Odlično radi. Odlično se radi. To je uigrana ekipa i noću radi, stvarno radi. Zna se. I noću nema prekidi, i noću i danju, kad krenu deonicu, i noću i danju radi. 36 sati rade, pa 36 ne rade. Da, onda puste valjda. Vozovi prolaze. Da prolaze, pa opet deonicu. Rade, svaka čas radi. Dobro, pa gde sad prolazite? Ko? Vi. Samo idem, nego ja rekao da pogledam dok je... A, vi? Ja dole idem, nego... Šta ima novo radim dole? A gotovo isto kao i svako na sebe. Šta ima novo? Mladi, nema stari, otputuju. Stari, polako. Stari, putuju, mladi, nema. Sve se to za prvu sobu, digitalno aparate. Svako gleda samo sebe. To, nema više ono vreme. Druže, tu je bilo puno deca, igranje, lopte, sve, sad nema nigde. Sve je to pravilno džaba. Pa evo imate igraonicu, pogledajte za decu. Gde? Evo. Apa, dobro. Ima to u rastu, nema ko da ode po košicu. U rastu, u travu. Stiglo proleće, pogledajte. Stiglo, ali ono što stigne i zima. More sad ako stegne. Svaka čast. Vama hvala za lepo druženje. Volim, Branko Čep, evo ga, glavni u radin do vaš malo. Zdravo, šefe. Pošao u prodavnicu. Tako je. Čine da mesi leb. Ajde, prijatno. Kako beš ime i prezime? Sokol Manić. Sokol. Zdravo, Sokole. Sokole, ptico. Da. Evo dokle stiglo. Evo dokle stiglo. Svaka čast.